Ja se ne naljute druge moje školske drugarice, ali ovo je meni jedna od najdražih drugarica i ja se rado sećam ovih događaja i jedan kada smo prvu godini program, ona kao, ona je bila i novinar i profesor i tako dalje, čuvena Snežana Živić, koju u Subotici svi znaju kao najbolju i najstrožiju profesorku književnosti. Toliko od mene, a sada izvolite koleginice da vas čujem. Gospodin Živić, kakvi su utisci videti vaše drugove iz klupe, vašu generaciju posle toliko godina? Slavite pola veka od kad ste završili ovu gimnaziju. Da, prosto da se čovek naježi od pola veka. Već kad neko kaže da ima 50 godina, ja već smatram da je stariji, a 50-godišnjica je još strašnije. Međutim, mislim da se mi dobro držimo, mi se skupljamo godišnje stvari. Posle 35-godišnjice dogovorili smo se da nam se bliži kraj, da se skupljamo svaki godine poslednjeg vikenda maja, tako da se mi viđamo, ne sa svima, ko može dođe, ali uglavnom se skupi jedno 30-ak, 40-ak svake godine u maju. Tako da su i mnogi poznati, a boga mi, one koje nisam videla dugo, jedva prepoznam muške, ženske sve prepoznajem. U čemu se razlikuju od prošle proslave do ove sada? Ima li tu neke razlike? Sigurno da je. Razlike u duhu nema, ali naravno u fizičkom izgledu da. Jedna bora više ili dve, to je to. Lep provod vam želimo večeras i da se onako lepo skupljate svake godine kao što ste se dogovorili u što većem broju. Pa sad ćemo kako smo u penziji, da, jer mnogi nisu koji su tu, ovaj, bili, koji nisu ovde, recimo ja, dok sam bila u radnom odnosu, ja nikad nisam mogla da dođem na tu godišnicu, jeli, zato što je uvek isti datum kada i moji maturanti završavaju u Subotici. A kako sam u penziji, evo ja četvrti put svakog maja dođem kod njega. Odlično.